U ovom videu bih želeo malo da obradim jedan problem koji će izgleda dobar deo privrede imati, a tiče se fiskalnih kasa i da napravim jedan mali uvod. Dakle, nekadašnje fiskalne kase su sadržale fiskalnu memoriju, memorija je bila nepromenljiva i tako dalje, mogle su da budu čitane putem interneta, a možda i nisu, i u svakom slučaju one polako idu u istoriju, za koju nedelju neće ih više biti nigde. Nove kase, koje u suštini nisu fiskalne, jednostavno imaju podeljene delove, znači ono što je nekada predstavljalo onaj panel na kome se kucao račun, sabirali iznosi i tako dalje i tako bliže, sada se to zove ESIR ili elektronski sistem za izradu računa. ESIR je sada potpuno odvojen od memorije. Nekada je fiskalna memorija bila sastavni deo, sada tu ulogu nepromenljive fiskalne memorije i tako dalje preuzima sistem poreske koji se zove SUF. Dakle, svi otkucani računi odmah ili po uputstvu, čim se za to stekne prilika, odmah idu na server poreske, a da ne bi u međuvremenu došlo do neke promene podataka, postoji i deo koji generiše zaštitne ključeve i tako dalje i zove se BE, bezbednostni element, i sve to funkcioniše u VPFR ili LPFR sistemu. VPFR je virtuelni procesor koji, dakle, izrada QR koda najslobodnije, tehnički nije potpuno ispravno, ali najslobodnije se može reći izrada QR koda kod VPFR je poverena serveru poreske, dakle, vaša kasa ESIR poslaće VPFR-u sve, oni će uzvratiti sa QR kodom i štampa se QR kod sa kojim sve živo može da se proveri i tako dalje, ali je predviđeno da svako ko ima neposredan kontakt sa kupcima mora da ima i LPFR, lokalni procesor. Lokalni procesor zahteva bezbednostni element, bezbednostni element se izdaje u obliku kartice, kartica može biti velika ili mala i tako, ali u svakom slučaju za sve koji imaju bilo kakav neposredan kontakt sa kupcem, znači da li je kupac došao da preuzme ili mu je usluga ili roba direktno pružena u neposrednom kontaktu, možda je plaćanje izvršio direktno, pa da li putem post terminala koji imate, da li je uplatio u kešu ili ne, ili QR kodom NBS, onaj IPS, nebitno, čim imate direktan kontakt sa kupcem, neophodno je da imate i LPFR. I tu bih u principu napravio zadršku i to bih želeo da bude tema ovog videa. Naime, LPFR je zamišljen kao sistem da kada nemate internet komunikaciju, znači pukne vam internet, crko ADSL, šta god, ili trenutno postoji problem sa serverima poreske i tako dalje, da u jednoj od te dve situacije da vaša mušterija ne čeka, nego lokalni procesor koji mora biti kod vas u lokalnoj mreži i tako dalje, znači u prevodu niko od trenutnih ponuđača ne može da ga ponudi u cloudu zato što opet nije kod vas lokalno tu, znači mora biti lokalno kod vas u mreži, da li u samom aparatu ili u istom subnetu kao i vi, možda ne u istom subnetu, ali na istom switchu i tako dalje i tako bliže, da vam mora biti dostupan i kada nema interneta, da biste mogli da proizvedete QR kod, odštampate ga i da date mušteriji. Ja mislim da bismo trebali svi da zamolimo državu da napravi jedan mali izuzetak za sve one koji imaju mali promet dobara. Znači, sada pričamo o tome da postoji mnogo biznisa u Srbiji koji imaju izdavanje nekoliko fiskalnih računa mesečno. Dakle, možemo reći hostinzi koji tek počinju, dakle, koji nisu veliki, koji, na primjer, imaju 100 klijenata, podeljeno na 12 meseci, oni, znači, imaju red veličina 8 fiskalnih računa mesečno. To su 2 fiskalna računa svake nedelje. Zidanje prodaja stanova, znači evo, slobodno možemo reći, znači svako ko radi završne usluge u građevini, znači krečenja, gletovanja i tako to, pa nema on 30 gletovanja dnevno. Čak i recimo razni oni domari, house majstori, kako se zove, na poziv, znači odgušenja, vodovoda, svašta, pa oni nemaju 300 fiskalnih računa dnevno.
voleo bih i želeo bih da državi i da državnim organima i ministarstvima i nadležnima ukažemo na to da postoji jedna ogromna razlika između kompletnog sektora koji sada mora da ima fiskalnu kasu, ali koji ima veoma mali broj izdatih fiskalnih računa i imaće veoma mali broj izdatih fiskalnih računa dnevno ili nedeljno, a za razliku od, recimo, velikih trgovinskih lanaca koji u objektu imaju 20 kasa i u jednoj minuti imaju 40 kucanja fiskalnih računa. Zovem ih fiskalni, oni nisu zaista fiskalni, u pitanju su slipovi sa novih esir kasa. Zovem ih fiskalni samo da bismo lakše prepoznavali materiju. Postoji ogromna razlika između agencije koja prodaje stanove i proda recimo jedan stan svaka 2 meseca i bilo kog trgovinskog lanca, znači pa na kraju krajeva trafika koja svakih 5 minuta ima po jednog novog kupca, a kad je ujutro gužva pa svi kupuju cigarete, tada i svaki minut ima po dva izdata fiskalna računa. Postoji velika razlika između to dvoje i želeo bih da probamo da dovedemo do toga da ministarstvo nadležni izmene zakon, izmene pravilnik, izmene propis, da za male koji recimo imaju, evo, na primjer, do 3 izdata fiskalna računa dnevno, do 5 izdatih fiskalnih računa dnevno, do 10 nedeljno, kako god, znači neka cifra, da ti biznisi ne moraju da imaju lokalni procesor fiskalnih računa. A evo i zašto. Ukoliko nemate lokalni procesor fiskalnih računa, onda možete da koristite bez jednog problema onu besplatnu Android aplikaciju koja se nalazi na Play Store-u, koju je naše ministarstvo na ovaj ili na onaj način proizvelo ili potpisalo. Nećete imati trošak fiskalne kase ako imate Android telefon. Evo, na primjer, naša firma nije imala Android telefon, morali smo da kupimo Android telefon, no zašto da ne? Sada imamo fiskalnu kasu i imamo i POS terminal na njoj. Mali biznisi, ukoliko imaju problem trenutni sa internetom, će uraditi jednu od narednih stvari. Dakle, reći će mušteriji, molim vas, sačekajte 2 minuta da upalim hotspot na telefonu, znate, crko nam je ADSL. Ajde, molim vas, sačekajte 5 minuta samo da restartujem ADSL router. 5 minuta, 3 minuta da se nakačim kod komšije na telefon, ako traje nešto 20 minuta, jel vam nije problem, sedite, popite kafu, hoćete sok, kiselu, šta god. Želeo bih zakonodavcu da probam, da prenesem utisak da mali biznisi koji izdaju 1-2 fiskalna računa dnevno nisu lokalna prodavnica gde se izdaje na 6 kasa po 13 računa svaki minut. Dakle, velika je razlika i želeo bih da zakonodavac potpuno odvoji tu kategoriju, a pogotovo uzimajući u obzir da protokol i procedura nalaže da i oni koji imaju LPFR obavezno moraju da koriste VPFR za izdavanje računa dokle god postoji komunikacija. Dakle, čak i onaj koji ima lokalni kartica, softver, sve po redu, prvo, i to je procedura, to je zvanična zahtevana procedura, prvo će morati da proba da proizvede QR kod na serveru poreske. Mislim, nećete vi ništa raditi, sve će raditi sama kasa, sam uređaj, sam softver. Ali ako prvo moramo da probamo virtualni procesor, dakle server poreske, to automatski znači da nije lokalni procesor fiskalnih računa tu da bi preuzeo opterećenje servera poreske uprave. Dakle, definitivno svi će morati da pokušavaju da QR kodove proizvedu na serveru poreske, a samo u slučaju problema sa komunikacijom, kažem, pad interneta ili preopterećenje poreske iz bilo kog razloga, morat će da pređu na LPFR. Ako smo već izuzeli online prodaje, a evo ja imam saznanja, imam i klijente koji imaju po nekoliko desetina prodaja online na sat i oni neće morati da koriste VPFR, ali sa druge strane imam klijente koji jednom nedeljno otkucaju fiskalni račun i oni će morati da koriste LPFR. Mislim da probamo zajedno svi da jednostavno, znači,
da podignemo svest o tome da postoje biznisi koji nisu online, koji imaju direktan kontakt sa kupcem, ali koji veoma, veoma mali broj izdatih računa imaju i mislim da bi bilo fair da takvima, kažem, u slučaju pucanja interneta u roku od 5 minuta svako od nas može da razreši, pa imamo 1000 Android telefona koji imaju po 2 kartice unutra, ukoliko ne radi jedna kartica, najjednostavnije je da ćemo imati unutra 2 kartice i samo reći, mobilni podaci, sada preko ove kartice, hajde da probamo ponovo da generišemo taj račun, da dobijemo QR kod i tako to. Znači, ukoliko ne radi trenutno wireless, preći ćemo na 4G, preći ćemo na neki home internet, neki drugi 4G. Nekako će to proraditi u roku od 5 minuta. Mislim da je loše rešenje, pogotovo zato što poreska će imati veliki trošak izdavanjem bezbednosnih elemenata, jer ukoliko 100.000 novih biznisa mora da ima fiskalnu kasu i mora da ima bezbednosni element, to jednostavno za poresku znači 100.000 izdatih kartica. Pa će tu biti i reizdavanja, pa je neko uzeo veliku karticu, a trebala mu je mala. Ukoliko je uzeo malu karticu, a treba mu velika, uvek će moći da je stavi onu plastiku koju je dobio uz SIM karticu mobilnog broja. Znači, pošto to je taj isti fizički izgled, samo možda malčice selotejpa da se stavi sa druge strane da ne ispadne i tako će moći velika kartica cela da se stavi tamo gde je predviđeno da se stavlja velika kartica, a vi ste zatražili izdavanje malog bezbednostnog elementa. Eto, recimo jednu sitnicu da otkrijem, jednu tajnu, ko se seća davnih 90-ih, SIM kartice koje su išle u mobilne telefone su bile cele velike plastike i stavljali su se, pa umeđu vremenu dobijamo onako isečene, simpatično i slatko i to, ali kažem, ko je naručio mali element moći će da stavi u plastiku, ali za svo to vreme mislim da će biti svima trošak, kako privredi za, kažem, definitivno nekih 100.000 biznisa postoji koji će morati da nabave LPFR, lokalni procesor, uz besplatnu Android kasu, samo zato da bi izdali 2, 3, 4, 5, pa neki 10 računa mesečno različitim klijentima. Ima biznisa koji imaju mali broj izdavanja računa, a imaju direktan kontakt i rade sa fizičkim licima i imaju direktan kontakt sa svojim kupcima. Tako da mislim da bi trebalo da vidimo, da probamo, da zamolimo nadležne, da dobijemo da do određenog broja izdatih računa na dan, na mesec, na godinu, nebitno, nikome neće biti problem da ukoliko premaši taj broj, ok, onda hajde da kupujemo bezbednosni element, da uzmemo bezbednosni element, da kupujemo lokalni procesor, da li u obliku hardvera, da li u obliku instalacije na Windows, na Linux, kao što sam zatekao da postoje, ali u suštini, ukoliko neko ima baš mali promet, baš bi bilo uputno da sa veoma malim brojem izdatih fiskalnih računa ne postoji obaveza evidentiranja računa, izrade QR koda, u stvari generisanja putem lokalnog procesora koji, kao što kažem, po protokolu neće se ni koristiti kao prvi. Dakle, ukoliko imate stabilnu i sigurnu internet konekciju, kao što nesumnjivo većina države ima, mišljenja sam da taj lokalni procesor nikad neće biti ni iskontaktiran. Eventualno će fiskalna kasa samo da proveri kao da li je prisutan pa da nastavimo dalje sa radom, ali neće on preuzimati na sebe izradu. I to je recimo prva stvar. Druga stvar, hajde da vidimo da pojeftinimo biznisima u Srbiji, malim preduzetnicima, paušalcima, ne samo paušalcima i onima koji su knjigaši, ali koje je sada ovo potkačilo, pa moraju da imaju po novom nove fiskalne kase i sada odjednom isplata da direkt, znači i tu su recimo i sve edukacije u pitanju, dakle svako ko radi direktno neku edukaciju i klijent mu plati na licu mesta, pa tu su i udruženja, sada udruženja pa i sportska udruženja moraju da imaju fiskalne kase, da evidentiraju promet preko njih i sad zamislite neko udruženje koje jedva da se finansiralo do sada odjednom mora da ima i fiskalnu kasu i ok, to smo obradili, može da bude ova besplatna na Androidu, ali sa druge strane sad odjednom mora da ima i kako se zove lokalni element, pa ili će čovek da instalira nešto na Windows pa da nosa sa sobom, da kako se zove, da neprekidno spaja, pa šeruje neku lokalnu mrežu ili nešto, znači mislim i router da nosi sa sobom i sve to, ili će
kupovati odvojen hardverski LPFR koji definitivno neće biti jeftin, samo da bi ono što koristi kao fiskalnu kasu non stop komuniciralo sa serverom poreske, a LPFR ovako da stoji kao samo eto kad pukne internet, ono koji će najčešće vrati se u roku od 5 minuta. Znači, kažem, mislim da definitivno postoje svi uslovi da zamolimo zakonodavca da donese propis da do određenog broja izdatih računa se ne postoji obaveza korišćenja, imanja, čak nije ni korišćenje LPFR-a, a pre svega i iz razloga zato što ne postoji jasna konsekvenca, ne postoji zakonska kazna, ne postoji nigde linija u zakonu gde piše ukoliko morate da imate LPFR, a nemate, a radite fiskalne račune, onda ide kazna ovolika, zato što u principu M su računi ispravni, M su ispravno generisani, M nije došlo do preopterećenja poreske, jer normalno je zamišljeno da se uvek prvo kontaktira LPFR, znači LPFR tu stoji bez veze i uzeo je pare svima. Uzeo je pare i privredi, uzeo je pare i državi na izradu svih tih kartica, na reizdavanje, na gubljenje pina, na svakakva čuda, kako se zove i sve to. Dakle, mišljenja sam da LPFR za male i definitivno napraviti razliku između malih i velikih koji ima 30 kasa i redove od po 10 ljudi na svakoj kasi u špicevima i sve to, definitivno treba da ima i lokalni procesor. Zato što jednostavno previše želeće da ima lokalni procesor, zato što i usput u komunikaciji ovako sa svim tim velikima, oni neće imati samo jedan lokalni procesor, oni će imati 2 lokalna procesora, zato što u suštini šta ako imaju problem sa lokalnim procesorom istovremeno, samo da im da ne prestanu da rade kase, to je normalna stvar, ali da se odvoje oni koji imaju mnogo velik promet računa, broja komada računa i kupaca, da se odvoje od onih koji imaju veoma mali, da mi mali, jer evo ja kao knjigovođa nemam 100 klijenata dnevno koji dođu, da se mali odvoje od velikih tako što će malima do određenog broja biti dozvoljeno da se koristi samo VPFR. Ne znam da li je zakonodavac razmatrao ovu mogućnost, evo ja je sada iznosim, želeo bih da se ta promena desi. Izneo sam i neke argumente, kažem, jedan od argumenta je da čak ne postoji ni propisana kazna, samo piše morate, ali ne piše šta se dešava ako čak uradite da izdajete fiskalni, potpuno ispravan račun, generisan QR kod putem VPFR-a, a nemate LPFR, jer opet ti svi porezi su plaćeni i sve je registrovano u pravom trenutku i sve to, a ne možemo da kažemo da postoji neka razlika između evidentiranja računa u 12 časova i 50 minuta i 13:10 dok se popravi internet. Ukoliko imate jednog klijenta dnevno, ne vidim koja je tu razlika, pogotovo zato što se u računovodstvu gleda datum prometa, ne minut prometa, tako da kažem, iz svega navedenog zamolio bih da zajedno pokušamo da zamolimo zakonodavce da izađe u susret i da nam svima pojeftini i olakša kad je već krenulo u dobrom smeru, kada su ove nove kase, koliko god ih ljudi ne voleli ili tako nešto, mislim da mogu da budu dobra stvar i u narednim videima ću pokazati zašto je dobra stvar. Sada mnogo nekih stvari je veoma dostupno nama računovođama da preuzimamo od naših klijenata dnevne evidencije i tako svašta na stranu, što definitivno će doći do poboljšane kontrole, suzbijanja sive ekonomije, to je uvek dobra stvar, ali kažem, i još malo samo, znači, neće ništa koštati ovu državu, možda malo vremena da napišu još jednu rečenicu ili da jednostavno donesu mišljenje ili tako nešto, ali će nam svima olakšati, a definitivno i poreskoj koja neće morati da ima dvoje ljudi koji dele kartice, koji neprekidno nešto potpisuju i sve to, znači smanjit će se i taj broj, smanjit će se broj kartica, pojeftinit će se nama svima. Dakle, hajde da pokušamo da zamolimo da za mali broj računa dnevno, nedeljno, mesečno se izborimo da bude samo VPFR kao neophodan, bez obaveze da imamo i lokalni procesor koji, kažem, pitanje je da li će ikada biti pokrenuto koliko imamo dovoljno stabilan internet, a mislim da dovoljno
velik broj i velik procenat biznisa u Srbiji ima dovoljno stabilan internet. Svi mi želimo da dobijemo mail na vreme. Ukoliko nam rade mailovi, pa valjda kako se zove, pa valjda će kroz isto to da nam prorade i fiskalni računi ukoliko ih je tako mali broj. Hvala vam puno.